Saša Marko, bez obzira što Mile Tomić kaže, čime se i mi slažemo da je ovo samo jedno u nizu utakmica, ti dobro znaš kad igraju pirotski i niški sportisti da su to posebni događaji, a i nakupilo se dosta toga, tako da tvoj bivši klub je nekako dužnik Radničkom i kroz ovu utakmicu bi trebalo do kraja prvenstva pokažemo da smo najbolji. Pa jeste, sigurno da respektujemo i Sinđelić i sve ostale ekipe. Naravno, Sinđelić više od ostalih ekipa, malo više, zato što su do prošlog kola bili prvi na tabeli i sigurno da imamo dozu opreznosti, ali nadamo se da ćemo izaći na teren onako kako samo mi umemo i da ćemo pokazati zašto se sada trenutno nalazimo na prvoj poziciji. Očekujemo, prognoziramo, želimo. Očekujemo pobedu, jer mi svaku utakmicu idemo na pobedu, ne vidim razlog da i sada ne idemo na pobedu. Mislim da ako damo svi ono što znamo 100% svojih mogućnosti, mislim da pobeda neće izostati.